Dobrodošli u moj novi video. Hvala vam što me podržavate u ovolikom broju. Ne zaboravite da subscribe-ujete, lajkujete, komentarišete. A sad ću da vam pokažem kako da vam rezani leba bude što duže svež. Znači, oni se svi pakuju u ove kese i ima ona plastična glupost koja pretpostavljam svakog od vas nervira. Da bi to izbegli, a i da bi leba stvarno stao unutra svež, znači kad iskoristite, stisnete, zavrtite, op, ovo gore, samo prebacite preko i rega. Upakovan smerak, nema da muđe vazduh, nema da se suši, svež ostaje po 3-4 dana, provereno dobro. Hvala vam puno što ste gledali ovaj kratki mali video, kuhinski savjet, nadam se da vam se dopao, pa se družimo i dalje uz neke nove videe, recepte, priče i reportaže. Ljubim vas sve i do novog druženja, živeli, prijatno!